Dobrodošli kod mene u kuhinju i na kanal Šerpica. Danas zajedno za ručak kuvamo jedno fantastično jelo koje kod mene u kući kada se pripremi to je kao prava gozba, a to je sasvim jednostavno ćuftice od mesa u paradajz sosu. Najčešće pripremamo uz pire krompir, ali evo ovaj put ću vam pokazati kako je to super i uz špagete. Deca tako i još više vole. Biće nam potrebno 800 g mlevenog mesa, zatim 2 jajeta, 100 g prezli, so, peršunovo sveže lišće ili suvo, biber, paprika i suvi začin od povrća, 1 glavica crnog luka i 3 čena belog luka. U vanglu stavite meso, iseckan crni luk i beli luk. Zatim polovinu prezli, znači 50 g. Dva jajeta, kašika suvog začina od povrća, vrlo malo soli, pola kašike paprike i biber. I sada sve rukom sjediniti. Na tepsiju stavite tek papir. Rukama oblikujte ćuftice i svaku uvaljajte ovako malo u prezlu. Ćuftice su spremne, pogledajte koliko ih ima puno. Ako vam je ovo mnogo, možete napraviti slobodno pola mere. Ih malo samo prelijete uljem i stavljate u renu da se peku na 220 stepeni oko pola sata. Sada u širu šerpu sipajte 1 litru kuvanog paradajza i 300 ml vode. Dodajte 1 ravnu kašiku šećera, pola kašičice soli, posle na kraju još vidite da li je potrebno soli i malo svežeg bosiljka ili suvog. Neka ovo prokuva. Dok se peku, ćuftice malo ovako prevrnite. Da porumeni lepo sa svih strana. Pečene ćufte ubacujemo u paradajz. Ovo možete staviti i u rjernu ili ovako na ringli. Gotovo je kada se ovako fino zgusnulo. Sada još na kraju probajte, možete još dodati malo soli ili šećera da korigujete ukus koji vama paše. Pire nam je gotov i još samo sačekamo špagete i možemo ručati.
Pogledajte kako je lepo crveno. Ćuftice su jako sočne. Ovo jelo je predivno. Ja ga čekam da napravite i da mi napišete utiske. Prijetan vam ručak kao i nama. Do sljedećeg novog recepta vas se puno pozdravlja. Ja, vaša Ivana. Pratite i dalje recepte i kuvajte sa mnom. Hvala vam za svaki ostavljen komentar.